Reče. Volio bi da me saslušate, ali kratko, Milane. Ajde. Da, jako kratko. Ajde, čujemo komentar na ovo. Jako kratko ću odgovoriti ovo, pa ako se neko ne slaže, nek mi kaže. Na pitanje prošlo, zašto ovo, zašto ono? Kako je bilo pitanje prosto? Zašto Filipu ćuti, zašto Dejan? I stoji mirno. Da, evo ovako. A njega maltretira. Pa prosto, jednostavno, ja mislim da postoji gledaoci, ali jako ih je malo, nažalost, koji su normalni, koji ukapiraju zašto. Prosto, jednostavno, emocija, sva emocija je kod Filipa Cara. Ona Dejana ne može da gleda očima. Očima. A ne zbog toga što ona njega... Nego ona ne može njega očima gleda iz razloga što ona od prvog dana shvatila da je Dejan iznad nje. Dejan je iznad nje. I sada traži, kada je vidjela da Filip... Ona kod Filipa traži to što mu ćuti, je onaj mali tračak nade da će on biti sa njom. Razumiješ? Da ga napada sad, on sigurno ne bi bio sa njom nikad u životu. Jao majko, jao majko. Da, ja slušam ovdje 3 mjeseca, jao majko. Jao majko. Da, to je ono zadnja nada što... A dođe onda posle na kraju krajeva kod njega, da ga maltretira da bi izvukla iz njega ono što je danas čula, da bi mogla mu prebacuje sve ono od početka. A ti si normalan. Ja nisam da sam normalan. Htjela da ostanem u odnosu sa njim, ja bi ostala u odnosu sa njim. Kako ćeš ostati kad ga ne voliš, ženo? Pa ne možeš ostati kad ga ne voliš. Bila bi u ovom odnosu gore. Sa kim bi bilo u odnosu? Sa njim. Druže, ti da znaš da će on da bude s tobom, ti bi bila Dalila. Pa ja ne znam koja budala tebi veruje da tebe on ne interesuje. Da li ti stvarno misliš da budem sa njim? Da li ti stvarno misliš? Da sam htjela. Da li ti stvarno misliš? Dalila, da li postoji osoba koja veruje, druže, da ona ne bi bila sa njim? Iznad mene, pa ja nešto... Šta? Ja da sam mogla. Pa jesi ti normalan, druže, od njega izvlači sad najgore, da bi mogla šuti da mu prebacije, da kaže, jeste vidjeli ko je ovdje šta je ovo? Moj život je ovdje pakao trenutno. Ja sam dobra za sebe, to sam njemu uvijek govorila, Dejanu, tako da ne mogu biti dobra ni za njega. Ma ne, seri, što si zapalila igrač? Zato što neću da mi bude to. A ko te povredio više, Filip ili ja? To je istina, druže. Ti, zato što... To nisi bacila ono Filipove stvari. Ko je Filip? To nisu Filipove stvari. To nisu Filipove... Ja svaku... Šta sam ja imala od Filipa? Šta sam imala? Duks? Jesam imala njegov duks? Ne. Bačen. Jesam imala njegov parfem? Vraćen. Ja. Slušaj ovo. Evo, stani, gle ovo. Evo. Zato što neću niko da uzim. Kaže, zapalila je, Dalila je rekla dok je palila Matoroj, hoću da zapali, ona je rekla što nisam obacila u kantu. Hoću da izgori sve što me veže za njega. Tako je. Sve. Jesam te ja povredio više nego Filip? Jesi. Da, jesi. Ja? Da, jesi. Čime? Da, jesi. Zato što sam od njega to očekivala, od tebe nisam. Tvoje psovke, tvoje završit ću sa novčanicom u nosu, a ti vrlo dobro poznaješ moj život. Što nisi bacila ono što imaš od njega sačuvano? Šta imam od njega? One lisice. Lisice? Lisice. Koje su vas spojile? Pravo si. Donesi ih. Donesi ih, neka vidi ljudi. Pa neću ja da radim kako vi. Pa donesi. A baci ću. Pa pokaži sebe. Pa donesi. Donesi. To sad radiš, što stvarno imaš dobru namjeru prema meni ili da me maltretiraš? Ološ prema meni. E, pa tako. Ološ si prema meni. Ne možeš. Pazi, ja je kao, ja je povredio više nego Filip. Pa ovo, normalno, duže. Dalila je najbolji, izvim da ti govorio. Ne znam, da, Dalila je najbolji reality igrač svih realitija u istoriji. Vidi da ti je... Stani, Đedoviću. Ne kažem ja da je ona uradila dobro stvar u realitiju, nego će od najgore stvari na kraju ona napraviti da je dobra. To zapamti se da si ti rekao. Ona sebe ubeđuje da sam ja nju prevario. Ona tebe ubeđuje da bi ti, da bi ona izvukla iz tebe, druže, da te baci. To je ona od tebe to izvlači, a ti to dopuštaš. Ti si jutros, da, on je jutros, vidi da ti objasnim, napravio grešku gdje je došao ovdje, posle svega ti si napravio grešku koju ti ona prebacuje danas na radiju. Znaš koju grešku? Gdje si joj rekao kako si ljubomora na nju, kako sve sa Filipom to radi. To si ti danas pričao u krevetu. Da, ljubomora si na patke, ona je to izlačila od tebe da čuješ. Ne, ljubomora. Ne, ljubomora. Ali si joj ti prebacivo. Da. Ti si joj, ona je to jedva čekala danas da dođe. Ja sam rekao, idi tamo ganje patke, vani se mene. E, pa to je. A znaš šta, kako se to radi, da kad si 100% siguran, kažeš, ne zanimaš me, skloni se. Da, ali ostale ono u meni što moram da kažem što mi je gruvalo grudi i sad kažem sve i ne se tera. Ona će ona tebe osjeća da je voliš i izlačit će iz tebe sve to do kraja. Ma da, upravo priča. Ne, upravo ste. Sve ste upravo. Jok, nisam rikama. Malo više sam se izgubila, ali vratit ću se na kolos. Naravno, i treba.
samo se setiš šta si govorila, zašto si otišla. Ja sam danas pričala sa čovjekom, ja sam njemu rekla da jednostavno, mene sve ono što smo mi prošli u životu i sve ono što se izdešavalo i sve ono što je ostalo napolju, mene boli i nije mi jasno kako se to sve moglo izdešavati. Evo pitanje za tebe, pa možeš samo da se nadovežeš. I da su ljudi slali poruke, ne dozvolite da vas razdvoje i ovo i ono. I onda mi je čovjek rekao kao da su neka, kako je rekao, đavolja posla u svima vama i ne znam nija šta, da jednostavno takav prostor kako se desilo, to šta se izdešavalo, ja pojma nemam. Kažem, kako da... Tišina za drugari! Onog trenutka kad sam ja Dejana vidjela ispred sebe onako krvavog, ja sam od tog trenutka postala svjesna svega. Znači, ne do sada, ne, ajde i ono, ovaj mi je nanio bol i sve, ali to je bila bol, pa je prolazilo, pa se vraćalo, pao gore, pa dole, pa nisam bila dobra za sebe, ne mogu biti dobra za drugu. Ali onog trenutka, kad sam ja vidjela da on stoji onako i da kaže, jel se ti plašiš? I ja sam još imala jedan san koji nisam ispričala nikom, danas sam samo tom čovjeku rekla, gdje on ga protumačio i hvala Bogu što je protumačio tako i nije ni važno. Uglavnom, svjesna sam sada svega i kako dani prolaze, postajem svjesnija više i više. Da li će to meni biti gore i gore kad ta moja svijest meni dolazi ili će mi biti lakše da prebrodim neke stvari, ja to ne znam. I to ne može niko da zna i ne može ni taj čovjek da zna. Jednostavno mi je rekao da pustim vrijeme. Drago mi je što mi je protumačio taj san onako sa te, da kažem, doktorske strane i vidjela sam da to uopšte nije dobro. Ja taj san nisam ispričala nikom. Dejanu sam samo rekla. Dejanu sam samo rekla ovaj ko je bio u tom snu i to je to. Ništa više od danas. Nisam dobra ni za Matoru, nisam dobra ni za kog. Kako Kamela ne tumačila snove, na kraju pobjedila, na dobrom si putu. Meni nije bilo tumačenje snova, nego mi je rečeno sa te, kako se kaže, psihološke strane, šta ne da mi tumači šta će se meni desiti, nego sa psihološke strane šta taj san znači. I to je to, ta neka vrata, neke stepence, nešto što sam ja vidjela, nije ni bitno. I ovaj... Da. Ja sam vratarina. Ja, ti si otvarao vrata, jesi. Uglavnom, kažem da bi bila dobra za Matoru, da mogu s njom da se nasmijem, da mogu s drugima da se smijem, zezam, zaplešem i ovo. Ja moram prvo sebe da izvučem iz ovog. Ali to mi je teško, Milane. Treba vremena. Treba mi vremena, ljudi traže od mene preko noć. Ja imam ishitrene reakcije. Dejanu sam rekla šta mu zamiram, šta mene može da povredi. I to je moja greška. Što sam mu rekla šta može da me povredi, pa mi se to počelo dešavati. I to ću gledati da iskontrolišem. Naravno da će on imati to i dalje, to je sasvim normalno. Ja to trebam da prihvatim. Trebam to da prihvatim, da progutam i to je to. I progutat ću, vjerovatno. Molim te, Irma, sačekaj. Tako da treba mi vrijeme. Sve se prebrzo izdešavalo brzinom svjetlosti. Ovo, ulazak, izlazak, vraćanje, opet odlazak, ne znam... Aha, opet odlazak. Pa to... Da, odlazak od tebe gdje smo se razišli sa tvojim razbijanjem i dobar dan kad sam ja poslije toga došla kod tebe. Da, nije važno više ništa. Važno je da budem dobra za sebe i da me moji roditelji više ne vide u ovom stanju u kojem me viđaju. Da, nije dobro da se valjam po podu. Da, nije dobro da razbijam staklo. Da me neko odvede tamo gdje treba, vjerovatno bi me proglasili nenormalno, mi poslali me gdje treba i da me po... Evo, jebi ga. Ali ja dosta nisam imala... Života mi. Kako Milane ne objasnim, ja ne znam što da kažem. Imala si gore slučave i rekla si 90 puta i dalje ja nisam što me. Bila svjesna ovako šta se desilo, šta si uradila sve? Da. Dobro. A postajem svjesna vremenom tek. Ja sam to njemu danas rekla. Da naš prošli život koji je bio i sve ono što smo prošli, postajem svjesna šta sam izgubila, a šta sam dobila. Ne mogu da odeš danas na radiju i da pljuješ njega. Znam to, pa ne mogu ni da odem da razbijem staklo, ali sam ga razbila. Nisi trebala ništa pričati. Pa nisam trebala ući ovdje. Nisam se trebala zaljubiti ako tako gledaš. Desilo mi se sve, jebeno mi se izdešavalo. Što niko ne... Naravno da mi je teško kad živim pod istim krovom. Bavi se sobom, nemoj njemi, caro. Najviše želim da odem kući.
I šta ćeš onda? Pa to su mi rekli, jer mi uvijek vrati na to. Korona. Jer sam ispričala šta želim da uradim sa svog oca i onda mi uvijek na to ljudi vrate. I to mi bude uvijek fokus na vraćanje. Da, ovog momenta mi najviše željela sedim u svojoj sobi da plačem, tugujem sama i to je to. Za kim? Za svojim životom jebenim. Znaš za kim? Jer nikom nije bilo jasno da je sve bilo sjajno. Jeste, bilo je lijepo. Ja ne mogu da pobjegnem od toga. Ali ne, ovdje kod vas je monotonija, vi se ne ljubite, vi ovo ubijanje psihički, konstantno, ko zna... Ti pričala da ti je bilo loše, evo vidiš. Brate. Pa jeste, brate, šta sad? To je to, ne, si nema... Neka čuti ovi, ne, ja neće čuti, voli me baš kurac. Jeste, ono pričala. Ne bi Brnila plače, izvinjava se što je danas uradila, neće da popusti. Nema ko šta da popušta, ja pričam o svom životu i o svojim osjećanjima. Dalila Mirnaš priče svaki pola sata. Šta ćete vi da čujete ovdje? Tako isto bilo u trećoj sezoni. Da čujemo razum, da pomedi razum polako. Znači, fino kažeš, ne treba meni razum, ja želim da izađem odavde što prije. Neći da imani se Dejana, šta se pravdati ja drugom? Zaboravite ja da postojite vas. Ja se ne pravdam nikom. Koga još je muru nego vi ne znate. Pusti pravdanje što ne se znate kako se meni sve izdešavalo i šta mi se desilo. Nemate pojma ni o čemu. Niko te ne želi loše, neko je slavno. A jeste ne želite. Vidim kako ne želite. Daš ti me volite, ovdje oposavate tebe. Daleko od toga da te vola, niko ne želi loše. Pa niko ovdje nikog ne voli, nemoj da mi pričate o tim ljubavima. Da li ja kapiraš? Ajmo dalje. Pitanje za Mesura. Ti voliš Filipa, Filip voli tebe. A daj, ja ne volim nikog, ja sam...